Ime za koje se ginulo, za koje smo pobedili, mora ponovo da postane naš cilj, san i zavet. Zato moramo da obećamo precima da ćemo ostvariti njihov san i da nam neće biti teško da živimo i radimo za našu Srbiju, da je podignemo, izgradimo i vratimo je tamo gde joj je mesto, rekao je Vučić na ceremoniji obeležavanja 100-godišnjice Cerske bitke, na kojoj se okupilo više od 10.000 ljudi. Ubeđena sam da premijer tako misli, ali nisam ubeđena da će vojska koja će se odazvati na ono za mnom biti brojna. Željko Sardić se odazvao na poziv premijera Vučića da bude novi ministar privrede, iako je danas najmanje poželjno biti ministar privrede, kada su preduzeća u restrukturiranju i kada treba tražiti rešenja za rast i razvoj privrede. Čovjek misli da je kadra i prihvatio, a premijer je, predlažući Sardića za novog ministra privrede, rekao da je Srbiji potreban neko ko će da radi mnogo, ko je vredan i posvećen i koga građani neće prepoznati kao marketing majstora. Ma ništa ne kažemo dok ne vidimo, a još bi bilo bolje i da osetimo. Otvaranje prvih poglavlja u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji ne treba očekivati pre početka naredne godine, tvrde diplomatski izvori u Briselu. Među zemljama članicama preovladava raspoloženje da je neophodno još raditi na sprovođenju briselskog sporazuma pre nego što se održi međuvladina konferencija o otvaranju poglavlja. Kad smo čekali ovoliko, sačekat ćemo još malo. Šta nas košta? Za Markom Milićevim, koji se sumnječi da je 25. jula ove godine svojim vozilom Mini Countryman na Brankovom mostu udario Luku Jovanovića, koji je potom preminuo, raspisana je crvena poternica Interpola kako bi bio uhapšen gde god da bude identifikovan. Osumnječeni se traži na ime Marko Milićev, ali i na svoje ranije ime Marko Marković, jer se sumnja da koristi dva srpska pasoša. Tako glasi vesta, ja ovde stvarno ne bih imala šta da dodam. Danas u Niškoj elektrodistribuciji počinje štampanje naloga za isključenje struje po nalogu EPS-snabdevanja, koji je uputio 20.000 upozorenja pred obustavu električne energije. Na osnovu dosadašnjeg iskustva Nišlije plate struju posle upozorenja, pa se očekuje da će nalog za isključenje dobiti negde oko 3.000 Nišlija. Pozamašna brojka ako se ima u vidu da je recimo u Pirotu zanemarljiv broj građana koji ne plaća struju, a retko kome se i isključuje. U Dimitrovgradu još manje. I u jednom i u drugom gradu standard je niži. U čemu je fazon, ja pojma nemam. Samo nagađam i znam da će struja danas biti isključena bez pardona. Nišlijama je za opremanje školaraca u osnovnoj školi potrebno više od 20.000 i to mora da kupe hteli ne hteli ako hoće da im dete pohađa školu. I ne samo to, morat će dete i da obuku za jesen. A na jesen se obično, tako je barem bivalo do sada, priprema zimnica. Usput mora i redovno da se jede svaki dan, da se plate komunalije, struja, telefon, kako ne bi stigla opomena, tužba ili kako ne bi bila isključena struja, recimo. Prosečni građanin, čitaj siromašni građanin, ne može ni polovinu od gore navedenog da podmiri sa svojim primanjima ukoliko radi. A ukoliko radi i ne prima platu ili uopšte ne radi, onda je prinuđen ili da sebi ili nekom drugom nešto uradi. Jer čak i da je Hudini, ne bi umeo da izvede trik kojim bi zadovoljio sve one koji od njega nešto traže. Juče se svuda u svetu obeležavao Svetski humanitarni dan. Odaje se pošta onima koji se suočavaju sa opasnostima i nevoljama kako bi pomogli drugima. Odaje se zapravo pošta humanosti. Gledano iz našeg ugla, nama je svaki dan humanitarni. Svako svakome svakodnevno pomaže da preživi. Život nam se sveo na krpljenje rupa, sakupljanje mrvica, rastezanje lasteža i zatezanje kaiša. Političari bi mogli da malo razmisle o ideji i pokrenu inicijativu, pošto se sve njihove aktivnosti svode na pokretanje nekakvih inicijativa, da nam se život produži, kako bismo mogli da dočekamo njihovo bolje sutra i bar na kratko živimo kao ljudi. Ne volim humanost koja se sastoji u promatranju patnje, rekao je Nietzsche. Pa ne volim ni ja, ali i dalje posmatram one koji promatraju patnju, sažaljevaju se nad njom i glume humaniste. A onda neki pomisle da su stvarno humanisti, pa ih još i odlikuju. Ne želim da im pravim društvo, makar pomislili da nisam humanista.